Opština Veliko gradište nagradila je povodom obeležavanja Nedelje mobilnosti najbolje radove predškolaca u sve tri osnovne škole, dečjim, biciklima, a ostalim učesnicima obezbeđene su kacige za sigurnu vožnju. Ova lokalna samouprava uzela je učešće u obeležavanju Nedelje mobilnosti u cilju podizanja svesti i ulaganja zajedničkih napora za menjanje navika kako bismo što manje koristili automobile kao prevozna sredstva. Predsednik opštine Dragan Milić i predsednik skupštine Vladimir Štrbac obišli su sa saradnicima sve pred školce kako bi im na Svetski dan bez automobila uručili nagrade i upoznali ih sa prednostima alternativnih vrsta prevoza. Predsednik Milić je decu savetovao da vode računa o bezbednosti u saobraćaju, da obavezno nose kacige, kao i da što više koristila ste bicikle i idu peške kako bi bili zdraviji, ali i dali svoj doprinos zaštiti životne sredine i poželeo im da budu dobri i uspešni u školi. U okviru Nedelje mobilnosti prvaci su nacrtali radove ili pisali literarne sastave na temu Dan bez automobila u opštini Veliko gradište. Pobednica takmičenja u osnovnoj školi Ivo Lola Ribar Veliko gradište je Anastasija Stojanović, u konkurenciji 30 prvaka. U osnovnoj školi Vuk Karadžić u Majlovcu među 14 učenika pobedio je Aleksa Vuko Savljević, a u osnovnoj školi Miša Živanović u Srednjevu najbolji rad je bio rad Teodore Andrejić, takođe od ukupno 14.